Znači, možemo dalje. Sada nam dolazi Doris. Di nam je Doris? Sad sam pričao s Doris. Doris. Doris, ako ja poludim, ako ne dođeš, gotova si. Hoćeš da ti nacrtam, ha? Rekao sam ti da me ne izazivaš. Doris, di si Doris? Aj, možemo mi malo nešto. Kaj, neku koreografijicu nabaci. Pa Doris, pa daj dođi. Ajmo Doris. Pa Doris, ne treba te bit sram. Mislim, kužiš? Ne treba te bit sram. Oni... Doris. A neko nam je stidan, ajoj. Joj, evo, molim jedan aplauz za Doris! Doris, zapamti, šutnja nije zlato. Šutnja nije zlato i zato ćeš nam pjevat. Evo, ja ću ti prepustiti mikrofon, Doris, samo polako. Ako ne može polako, Doris, onda lakše. Ako ne uspiješ prvi put, ide iz početka. Nemoj se plašiti, nisam ja opasan. Imamo cijelu noć. Dobro, gol, to si i meni rekao i nije baš bilo tako. Pa dobro, alo, evo. Ok, evo da te ne više ovoga ne uznemiravamo, izvoli. Daj sve od sebe. Reći će ljudi.
Doris, skini se. Da ne bio si jedino. Doris, poludi, pokaži nam grudi. Svaka čast, Doris. Evo, Doris se na kraju raspištoljila, fino. Ko Doris, ko Doris Dragović? Tako treba, vidiš, nije strašno. Pa nije uopće strašno, kaj? Pa ne znaju ni drugi pjevat, ne moraš se strašiti.